Danas vam predstavljam 3 moja omiljena kolača iz grama. Prvo ću vam predstaviti moj omiljeni kolač, zato što je napravljen po meni i baš zbog toga ima izgled krune. Ne znam stvarno zašto ga svi toliko mrzite. U njemu se nalazi mus od čaja sa trešnjom, višnja kompot i hrskava podloga. Ukoliko me volite, ovaj kolač će biti idealan za vas. I ukoliko me ne volite, baš me briga. Prošli kolač je bio za vas mršave, a sada za mede. O njemu vam neću pričati, jer svakako nije šeficin kolač, ali vam garantujem da će vam biti jedan od omiljenih kad ga probate. Dolazimo do trećeg kolača, jedan od onih kojima se ocere na leto. U pitanju je jagoda kolač i sastoji se od jagoda mus sa rubi čokoladom, jagoda džem na čokoladnoj korici, kremasti jagoda insert, hrskava čokoladna podloga i hrskava glazura od rubi čokolade. I ukoliko volite voće, ovaj voćni kolač će biti idealan za vas. Ukoliko želite da probate ove kolače, vidimo se u gramu, ulaz 3, galerija.